Predstavljeno je vojno obrazovanje, nivoi školovanja, specifičnosti ove profesije učenicima osnovne škole Dositej Obradović. Odmah da napomenem, nije lako upisati. Znači, ne upisuje ih svako. Ne može svako ni da ih završi. A i ovim pozivom ne može svako da se bavi. Znači, nije to ni tako lako, ali je vrlo časno i onaj ko završi može da bude vrlo ponosan na sebe. Vojna gimnazija je namenjena i školuje učenike da ih pripremi za nastavak školovanja na Vojnoj akademiji. Znači, po završetku četvrte godine oni upisuju Vojnu akademiju, postaju kadeti i kasnije kad završe određeni smer, modul i tako dalje na Vojnoj akademiji, postaju oficiri Vojske Srbije. Učenici srednje stručne vojne škole po završetku četvrte godine bit će proizvedeni u čin vodnika i bit će raspoređeni u jedinice Vojske Srbije. Buđenje je oko 6-7 sati, u zavisnosti od smene. Imate časove učenja i uglavnom imate isplanirano vreme, mada uvek imate i slobodno vreme za sebe, gde možete se družiti naravno sa ostalima iz odeljenja, klase, kako god, to jest iz generacije. Uglavnom, mislim da je najbitnije tu da sami naučite kako da isplanirate svoje vreme i sve može da se stigne, ako mislim, imate i dosta slobodnog vremena, ako sami znate da ga uklopite u te i da stignete i da učite i da se družite i ostalo. Mi smo u prvoj godini imali dosta nastavnih poseta. Možda sam se čak, nisam ni nadala da ću toliko drugara zapravo da nađem u školi. I, na primer, dok smo i tamo 24 sata dnevno zajedno, vi ovde mnogo malo vremena provodite jedni s drugima. I jednostavno, kada prođe to vreme, vi naučite da funkcionišete sa drugarima. I to što porodica nije blizu možda, nekom jeste, nekom ko živi malo dalje od Beograda možda i nije, ali sve to menja društvo. Ja ću vam skrenuti pažnju na neke razlike između vojne gimnazije i srednje stručne vojne škole. Kao što je Majo rekao, posle završene škole počinjete da radite, tako da je obrazovanje stručno i mnogo usmerenije. Idemo svake godine, posle svake završene godine idemo na obuku, na terene, u centrima za obuku. Tamo učimo nešto o oružju, prolazimo kroz osnovnu pešadijsku obuku. Dnevni raspored vremena je isto drugačiji. Ustajemo svakog jutra u 6, imamo jutarnje vežbanje. I tako, jutarnje smotre mnogih vojničkih stvari.